Da li ima neka novina u gimnaziji sada? Od ove školske godine imamo novinu. Ta novina je da imamo otvoreno informatičko odeljenje. Učenici tog odeljenja su učenici koji ispoljavaju posebne talente ka informatici i ono što je interesantno, odeljenje se razlikuje od ostalih odeljenja, jer broji samo 20 učenika. Znači, to su talentovani svestrani učenici, komunikativni, uvek spremni za saradnju i imamo čak što još i dva učenika iz tog odeljenja koji su se plasirali na republičko takmičenje, predstavljaće našu školu na grad. To su Pajić Miloš i Stojanović Bjanka. Kako dolazite do odabira za to odeljenje? Pa to odeljenje polaže posebno prijemni, znači pre nego što se radi mala matura, oni polažu posebno prijemni, na osnovu čega se vidi da li uopšte može da se upiše to informatičko odeljenje. Naravno, njima svakako posle toga sleduje i ta izrada male mature. Hvala lepo. Hvala vam.